Ljudi, dobrodošli u moj novi video. Čekaj. Ja provjerim ili ne. Ne! Ljudi, ja... Majka me pita, ću ići. Sadi se šargaripu. Sad posadiš. Možeš ne voli šargaripu. Nisam navikao. Moram jedan ovdje. Ej, ljudi, ovo će spasti baš dobro. Digištines. E sada... Ljudi, ako ovaj digištine do 100 lajkova, ja izbacujem pesmu. Kakva god da bila. A nadam se da će vas snimati. Ali ja ne znam šta da... Evi ljudi, vidite. Ima da je blokirano prvo zbog vas. Ali molim vas 100 lajkova. Da dođemo do ljudi, ako dođem do 200 subscribera, tako što će dobiti. Znači, sad vas preklinjam. Preklinjam vas. Da svi bacite, da svi se preplatite na moj kanal, bacite subscribe, zapratite me. Ako stignemo do 200 pratioca, ja ću napraviti giveaway. Ako to budete htjeli. Ja ću ljudi kupiti karde svaka. I imat ćete igre. Razne sa petarda. Razne igre igraće. Igrat ćete Minecraft, na primjer, ko prvi uhvati zmaja, dobija, ne znam, crnu udovicu, tako nešto, Big Bangove, pirate, vat, a biti rimski sveći. Ljudi, ja dva čekam giveaway, pišite u komentare, da li da napravim giveaway? Hajde napraviti zbog vas. E sad sam mislila da je probavljena.
mogli kao ja ono da vozim traktora i to Lamborghinija. Ja ću jednom napraviti giveaway. Ne, napraviti video gdje jašim konja. Da jašim konja, eto. To ću vama ljudi samo. Vi smete ja gledati. Oni koji me nisu zapratili. Brzo na kanal Ljuban Piroman i obavezno me zapratite. Zato ja sam. Ja sam. Mi zapratio. Aj se vam da. I lajkujte video. Nis lajko. Lajkaj odmah. Ja ovo radim, neće vam ispriša jednu priču o pirotehnici. Ja ljudi sam bio mali. Išao sam drugaru. Mi bili imali petard koliko voleš. Znači imali Zolje, Zolja Sanje, izvinite. Nije Zolja Sanje. Ako je neko vidio onu obična Zolja i Zolja. A Širo kaže kao dobra Zolja. Malo da ne izvinju šta. O čem je bok? Tako neću ovaj bok. Imam ja spame za... Ne radi ništa kad čekamo, onda sve bude bez vremena. E sad ću vidjet kako lijepo izgleda ujutru. Ono. Ja ljudi, ali vam se sviđa. To će biti moja bašta. Ovdje će mi biti kuća. I to kakva kuća. Pravim bunker, ljudi. Rekli su? Nešto mi je prijatelj da će mi spasiti kanal. Ljudi, zamislite, da li je to moguće? E, ljudi, otišao za toalet. Piša. Evo, pišao sam. Be, maj. Jaj, sranj. Ljudi, znači što se ja zaboravim? Da snimim moju reakciju. Da sam ja dobio. Dobio sam. Umjesto da mi pošalje. U tije petarde. Paket. Ceo. Tu je bila i kobra. Svi sutra postite. Nemoj da vas guje u rada nije. Jasno? Komšije, ja sad idem to radim. Najem neko da pita posle odakle mu ovo, odakle mu ovo.
Ja sad idem da radim. Nadam se da ste me čuli. I ljud, brate mili, neka dobije za to 6000 lajkova. To je 8000 lajkova, a ja za što sam vozio traktor, dobio 8 lajka. Zamislite, ljudi. Ja mogu radim. Vi pišite u komentaru što hoćete u sljedećem videu da radim. Na primjer da ja šitanja, šta već da radim. Ljudi, imam konja. Imam konja, eto snimit ćemo video kako ja. To ne pređe do... Evo, sad ću taj snijeg postaviti kao YouTube short. Eto. To ne stigne do bar... 1000 lajkova ništa. Evo sam u posredini. Nisam baš u posredini, ali ajde. Ajde ljudi, ovdje okolo ću kao im. A neki blokove kao da ih gledali su metal. Todor! Dobro je! Aj, dosta više. Začepi. Pišite u komentara ako ljudi. Ljudi, ako volite papagaje, pišite u komentara. Onda je mogu ja kupiti papagaje. Ma joj, ljudi. Gde nije para sretnije. Sirotnje nema para. Dinar nisam zaradio od YouTube-a i boga tata stavno plaća na neko. Ljudi, ako vas, vi, ako snimate, ne slobodno mi komentare recite da vas zaprati. A vidi Bog, da je Bog banemo ti napravimo šovu, da se zna kvalite u to. Eje, jibata leg, pošteni po meni red. 1, 2, 3, 4, 5, da svim ovaj na uvijeku ne čet. I znaš ljubomora bura za trujete. Ne mogu da dišemo te sujete. Možete da sutra da me trujete. Ga se spama. Simim.
ljudi. Mislim da mi je neko provalio u kuću. Zapuštena voda. A u ljudi nešto ovdje žešće smrdi. I mi nastavljamo s ovim. Ajde, ovdje će mi ispod biti kući ispod ovog. Dobro je. Ima se video na temu u vazduhu. U vazduhu. Si mi ima noće služi dobre namere. Ljudi, ajde, čao, vidimo se u sljedećem videu i pozdrav!